Pre deceniju i po gospodin Vladislav Jovanović iz Varde, planinskog mestašceta iznad Kosjerića, za svoju porodicu osnovni izvor egzistencije pronašao u stočarstvu i počeo da tovi junad. Međutim, pre 5 godina poslovnu filozofiju je promenio i prevashodno se okrenuo mlečnom govedarstvu, kako ističe, pre svega iz ekonomskih razloga. Dug proces je dolaska do novca. Mora po godinu dana da se tovi bik da bi mogao da uzmeš neku količinu novca i tu svoju zaradu. A ako sad krave kao mleko, onda je to u 15 dana dobijam neki novac. Da bi se podmirili na vreme svi mesečni računi i obezbedilo školovanje dece, redovni priliv novca u kućnu kasu Jovanovićima je neophodan. Zato je mlečno govedarstvo za njih sigurniji biznis. Pa dnevno proizvedem otprilike od 150 do 250 litara, zavisi od laktacije krave. Sad momentalno sam na toj najnižoj zbog steonosti krava. Sad imam već 2 teleta, sad opet za nekoliko dana treba 3 i tako. Zasušujem neke krave i to je to. A karika u ovom proizvodnom lancu koji obezbeđuje našem domaćinu da mirno spava, jeste siguran i korektan partner mlekara iz Bajine Bašte, čije poslovanje omogućava da broj grla gospodina Jovanovića ostane isti, suprotno trendu pražnja brojnih štala po ostatku Srbije. Imamo izvanrednu saradnju. Nisu nam ostavljali to da ne kupuju mleko ili da nas ucenjuju za nešto. Isplaćuju redovno svaki 2 nedelje. Imamo sasvim pristojnu cenu u odnosu na druge mlekare, s tim što i mi moramo da vodimo računa o kvalitetu mleka, o čistoći. Znači, moramo da budemo redovni i sa količinom, u stvari, i mlekara plaća količinu. Kad razlika između 3 i 5 tona je 4 dinara po litru. Ako ste proizveli 5 tona, imate skuplje mleko za 4 dinara. Ako ste 3 tone, imate jeftinije za 4 dinara. Iako se sve veći broj farmera koji poslednje godine uplovljava u ovaj biznis opredeljuje za rasu Holštajn, u ovom planinskom delu zemlje stočari ne napuštaju proverenu praksu i mlečne krave simentalke za njih su pravi izbor. Malo su zdravija grla, malo bolje podnose ove naše uslove klimatske. Imam bolju telad jer tele od ovog frizerskog je vrlo loše kvaliteta i neće niko ni da ga kupi ni može da ga kupi za 100 eura. A ovo simentalce, ja to tovim i tako mi to, malo bolja su mi grla, premda što se tiče mleka, one su slabije. Moja mlečnost je tu oko 20 litara po grlu. Znači, prosečno to, recimo, je za ove ravničarske krajeve malo, verovatno. Uprkos činjenici da predano rade u svom gazdinstvu i obrađuju oko 25 hektara zemlje kako bi prehranili svojih 29 grla, naš domaćin plaši se da sanja velike snove. Te čvrsto stoji na zemlji i usuđuje se da planira samo ono što je realno ostvarljivo u stočarskoj proizvodnji u ovom momentu. Jedino što planiram dalje je da to modernizujem, da mi bude lakše da to radim. Znači da kupim neki sistem za ovu mlekovod, liniju za izđubravanje, tako te neke, da modernizujem te objekte malo, što mogu da olakšam sebi. A da ću baš napraviti neki biznis od stočarstva, ne verem. Možda bude, ali nisam nešto siguran. I dok se ne pokaže da li će u neko skorije vreme moći bolje da se živi od ovoga posla, gospodin Vladislav ništa ne prepušta slučaju. Poput većine komšija, i on je podigao zasade maline i borovnice, jer kako je istakao na početku našeg razgovora, njegov prioritet je da osigura bezbrižnu budućnost za svoju porodicu.